Ćao ljudi, ja sam Jovana, a vi gledate još jedan Weekly Fix. Ponovo smo vam pripremili 5 najzanimljivijih priča od protekle sedmice i nadam se da ste spremni. Broj 5. PlayStation 4 nastavlja da dominira ovoj konzolnoj generaciji, a Sony je u poslednjem kvartalu uspeo da zabeleži rekordnu prodaju svoje konzole. PS4 je u toku praznične sezone prodat u čak 9,7 miliona primeraka, što predstavlja najuspešniji kvartal od kada je ova konzola lansirana. Stvari međutim nisu toliko dobre za ceo Sony, pošto osim PlayStation divizije, ostali delovi kompanije ne funkcionišu toliko dobro. Tu pre svega mislimo na Sony Pictures, za čije filmove je potrošeno više novca nego što je to prvobitno bio plan. Auć. Broj 4. Ben Affleck ipak neće režirati naredni Batman film. On se na kraju zadovoljio igranjem Batmana i produciranjem filma, dok će ulogu režisera ipak preuzeti neko drugi. Neki likovi imaju posebno mesto u srcima fanova, a Batman je svakako jedan od njih. Igranje ove uloge zahteva koncentraciju, strast i najbolje od mene. Postalo je jasno da ne mogu da obavljam oba posla onoliko kvalitetno koliko je potrebno, pa smo odlučili da ipak neko drugi bude režiser. Ostajem potpuno posvećen ovom projektu i radujem se radu sa novim režiserom, rekao je Affleck, koga ćemo kao čoveka šišmiša svakako gledati u Justice League filmu koji nam stiže u 11. mesecu. Broj 3. Ubisoft je konačno potvrdio kada ćemo biti u prilici da zaigramo otvorenu betu za igru For Honor. Beta počinje sledećeg četvrtka i trajaće do kraja nedelje. Imaćemo priliku da igramo sa 9 heroja od ukupno 12 koliko će ih biti u finalnoj verziji igre, koja izlazi svega 2 dana nakon bete. Mi smo već igrali zatvorenu betu, a naše mišljenje o kvalitetu tog tako prirodnog rata između vikinga, samuraja i vitezova proverite na sajtu. Broj 2. James Cameron je napisao scenario za naredna 4 Avatar filma. Da, dobro ste čuli. Čekaju nas Avatar 2, 3, 4 i Avatar. Cameron je rekao da je završio scenario za sve ove filmove i da je trenutno produkcija u fazi priprema za drugi deo. Reditelj je takođe izrazio i zadovoljstvo povodom toga što je konačno završio proces pisanja epske Avatar sage, rekavši: "Osjećam se kao da sam konačno izašao iz zatvora, pošto sam poslednje 2 godine proveo radeći na Avatar priči. Hoće li gledanje još 4 Avatar filma za nas imati osjećaj boravka u zatvoru? Ostaje nam da vidimo." Broj 1. Znamo da će vam biti teško da ovo poverujete, ali EA je potvrdio da rade na FIFA 18 i da igra stiže ove jeseni. Ono što zapravo jeste vest je to što ćemo ponovo dobiti Journey mod. EA nam donosi drugu sezonu Journey moda zato što je prema njihovim rečima ovaj mod u FIFA 17 igralo preko 10 miliona ljudi. Osim još jednog single playera, nova FIFA će nam doneti unapređenu grafiku, sitne gameplay modifikacije kao i oplemenjeni Ultimate Team mod. I to je bilo sve za ovu sedmicu. Bacite pogled na naš sajt za ostale vesti, recenzije Resident Evil 7, Nioh i drugih igara, kao i na par zanimljivih specijala koje smo vam pripremili u poslednjih 7 dana. Mi se vidimo i sledeće sedmice na najboljem mestu za sve stvari sveta gaminga, filmova i serija. Najđe Nadrija.